Dobroveče. Srpska akademija nauka i umetnosti zbog pandemije koronavirusa nije svečano obeležila svoj dan 19. novembra. Najavljeno je da će se krajem februara održati konferencija koja će obuhvatiti naučne aspekte te infekcije. Na ovu, ali i druge teme, u specijalnom izdanju Kulturnog dnevnika razgovaram sa predsednikom SANU-a, profesorom doktorom Vladimirom Kostićem. Dobrodošli u Kulturni dnevnik. Bolje vas našao. Zbog epidemiološke situacije, svi programi SANU-a koji su planirani za novembar su odloženi, stalno se iznova zaključavamo. Citirali ste nedavno Hajnera Millera koji je zapisao da će se sledeći vek sastojati od opreza i od povlačenja u male celine, u mikrostrukture. Kakve su moguće posledice ovakvih neophodnih mera, karantina i socijalne distance? Ja sam u izvesnoj, rekao bih, malo sam raskrećen u celom problemu, jer pošteno ga reći, ja sam preležao. I nekako u tom našem, pogotovo mačo primitivizmu, imam osjećaj da se meni ništa neće dogoditi. Da sam na neki način pobegao od udesa. I zbog toga možda nešto optimističnije gledam svoje prospekcije šta ćemo raditi i kako ćemo raditi, ali kod ljudi osjećam strah. Jednu egzistencijalnu zebnju pred nečim što je nedohvatljivo, što je nedefinisano. To je neprijatelj koji, poput vaših televizijskih emisija, publika neke čudne senke, istrčeva i odvodi. U tom smislu ja ponekad primetim kod sebe i podsmešljiv odnos prema strahu svojih kolega, što je apsolutno neprihvatljivo. Jer bih imao potpuno drugačiji odnos da nisam preležao tu istu bolest. Prema tome, pokušavamo da budemo građanski pristojni, da ono što se nalaže ispoštujemo. Ali sa druge strane, ne pristajemo, i ja lično ne mogu da pristanem, da jednostavno zustavimo život i da kažemo od ovog momenta mi ćemo čekati rasplet. Nedavno je Odeljenje muzičkih i likovnih umetnosti preimenovano u Odeljenje za umetničko stvaralaštvo promenom statuta. To praktično znači da će sada akademici moći da budu i oni koji se bave interpretativnim umetnostima, glumci, baletani, pevači. Takođe, tu su sada režiseri i scenaristi. Vi ste se posebno zalagali za to. Pa ništa, znate kako, vi ste isto ušli u, rekao bih, narativ koji mi se ne sviđa. Baletani, pa može se primeti valjda i balerine. Pretpostavljam da nemate ništa protiv toga. To se podrazumeva. Pa nisam primetio da se vizijama podrazumeva. Šta hoćete da kažem? Umetnost, onako kako danas možemo da gledamo, je pitanje ostvarenja, dela, uticaja, ako hoćete, neke empatije koje može da probudi i tako dalje. I to je neupitno. Govoriti danas na pragu praktično kraja prve četvrtine 21. veka da vizualna umetnost predstavlja nekakav kolektivni napor koji je potpuno bezvredan i po meni smešno, jer su čak i moju generaciju, dakle generaciju staraca koji definitivno odlaze za nekoliko godina, vaspitavali filmovi gotovo identično koliko i knjige. I neće biti da jedan Fellini produkt kolektivnog napora. Pomenuli ste to odeljenje, to je diskusija koja akademija jako dugo traje. I u toj diskusiji svaki, pa i suprotni stav, ima potpuni legitimitet. Ali ima nekoliko stvari koje hoću da vam kažem i dozvolit ćete mi da to izgovorim. To je da se mi zovemo Srpska akademija nauke i umetnosti. Koliko umetnosti stanuje u Srpskoj akademiji nauka? Mi u ovom trenutku imamo jako mali broj akademika, 128. To je najmanji broj u regionu. Recimo u odnosu na Crnu Goru, Hrvatsku ili Sloveniju, reda veličine 3 do 5 puta manje po glavi stanovnika. U okviru tih 128, odeljenje za umetnost, ne umetničko stvaralaštvo, umetnost, u ovom trenutku ima 12 članova, arhitekata, skulptora i slikara i kompozitora. I još, ako se računamo, recimo, nekih 8 pesnika i književnika, velikih pesnika i književnika, mi opet nemamo ni 15% članova akademije koji su umetnici.
Bila je inicijativa da se oformi još jedno odeljenje umetnosti. Ne možete oformiti odeljenje ako nemate članove. Znači, prvo morate doći do nekakve kritične mase da biste uopšte mogli sutra da razmišljate o tome da se oni podvajaju. A da otvorite odeljenje u kome postoji nula članova, to je po meni prilično neozbiljno. Prema tome, niti mi možemo obećavati takve strukture izbora, a ovo je izborna godina, moram da vam to kažem. Prema tome, to je, molim vas, ispod oko 15% naših članova. Od tih 15% naših članova, ja neću ništa da krijem. I to znaju u akademiji, nisam kriju ni tamo. Prosečna starost naših umetnika je 76 godina. To ništa ne govori o njihovom kvalitetu. Ali govori o tome da mi možemo doći u jednom trenutku u situaciju da taj broj još manje. Dođemo u spiralu jednostavno progresivnog nestanka. Znate, mi smo samo unutar godinu i po dana izgubili, pokušajte da razumete kakve su to veličine. Kokan Janković, Ljuba Popović, Vladimir Veličković, Petar Omčikus, Isidora Žebeljan. Ne znam baš da li bi već i snažnije akademije, nego što je Srpska akademija nauke i umetnosti, mogli tako lako da podnesu gubitak takvih veličina kako su imena koje sam naveo. Pomenuli ste i balerine. Čini mi se, naišla sam na podatak da 10% članova čine žene. Evo, izborni ciklus je u toku. On će se završiti novembra naredne godine. Šta možemo da očekujemo? Kakav će to proces biti prilikom izbora novih članova? Hvala. Ako bih hteo da budem iskren, da budem pomalo surov i da budem pomalo nepristojan, u svim evropskim akademijama, nažalost, postoji taj nekakav čudan princip mizoginije. U tom smislu, akademija naša nije izuzetak. Mi sada imamo nešto više članice, su prošli izbori pokazali da se polako i ta vrsta priče odmotava. Zaista ne mogu da prihvatim da 50% populacije koja zajedno sa nama gradi civilizaciju, muškarcima, ako je to bilo kakva prednost, ima samo 10% svojih članova. I mi o tome diskutujemo. Verujte, to je činjenica koju možete proveriti iz štampe ili medija. Mi smo prvi put rekli, ovo nije prihvatljivo. Žena u akademiji ima i suviše malo. U ovom trenutku se priprema prva knjiga koju priprema naš akademik Nada Kovačević, koja će sabrati zapravo sve žene koje su od osnivanja akademije zapravo bili u njenim redovima, da se prikaže ne ta nekakva feministička konotacija, nego sa koliko su napora, dvostrukih, ako hoćete, pregnuća, one morali da u ovoj sredini deluju da bi bile priznate. Već duži niz godina, pa možda čak i decenija, možemo da čujemo zamerku da SANU gubi onaj društveni uticaj koji je nekada imala. Da li mislite da takve primedbe imaju osnova? I da i ne. Pitanje vremena u kome živimo nije pitanje koje je specifično za Srbiju. Najčešće se koriste izrazi populizam. U svakom slučaju, pitanje elita u 21. veku je veoma kompleksno. Znate, još u Abbasidskom kalifatu je jedan Al-Rashid, poznat iz Šeherezade i tako dalje, napravio kuću mudrih, gde u sopstvenoj biblioteci. Ja ne tvrdim da je jedina mudrost koja postoji u Srbiji, u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti, ali je to institucija koja čini mnogo toga. Zbog čega se kod nas, kako je to govore da naš veliki sate, ljudi ponašaju kako se ponašaju i deca zapravo na svetiljkama uče gađanju? To je veliko pitanje. Mi se suočavamo recimo sa negiranjem određenih napora koji su u akademiji davno završeni. Recimo, zašto se akademija ne oglasi o ovom milionome? Akademija o tome napisala knjige. I tako dalje. Hoću da vam kažem, zašto akademija ne govori o konkretnim društvenim pitanjima? Po akademiji se sada već sprovodi nešto što se zove srpsko pitanje. Možda nezgrapan naziv, ali o svim problemima sa kojima će ovo društvo, ovaj narod i građani ove države zapravo se suočavaju sada ili u budućnosti, da se ne iznenađujemo. Prvi sastanak je bio, recimo, problema secesije. Upravo se sprema knjiga da izađe. Da li je krivica akademije što to nikoga nije interesovalo? Akademija je završila popis svih diplomatskih dokumenta od 1903. do 1914.
u kome se nalaze najjasniji dokazi da ona nije želela rat 1914. godine. To je nekih 22 toma sa preko 22.000 stranica. Pet akademika je umrlo rukovodeći tim odborom. Na promociji, koju smo mi inače ceo taj rad digitalizovali, i on je, može se pretraživati, dostupan istraživačima. Nije zavredilo sem jednog nižeg službenika Ministarstva inostranih poslova prisustva ni jednog, ni jedne aktivne ličnosti. Prema tome, da li treba možda da uđemo u Twitter sukobe ili da na početku svakog našeg sastanka neko se potuče sa svojim, recimo, članom predsjedništva da bi napravili ono što danas živimo, to je nekako tabloidno društvo. Nazivate ovu eru erom populizma. To svakako nije samo naš problem, nije ni odskora, ali gde vidite uzroke, a koje su posledice? Vrlo je teško. Mislim prvo da celokupan koncept parlamentarne demokratije na način na koji je shvaćen dolazi polako u određenu krizu. Sećam se jednog mudrog filozofa koji je otprilike rekao da zakonito zapravo švindleri, oni koji pokušavaju da prevare narod, oni koji prodaju laka rešenja i tako dalje i tako dalje, nekako najlakše uspevaju u celoj toj trci. Više ovo nije vreme koje podnosi ozbiljnost i analize. Sa druge strane, živimo u okviru elektronskih medija u kojima vi sa 32 znaka treba da odredite svoje stavove, u kome je stav eksperta, to je neki Nikolas nazvao smrću ekspertskog mišljenja. Ima podjednako značenje kao i neko ko pomalo nadobuden, malo mrzovoljen, lošeg varenja, recimo, opljune po čitavom opusu, opljune po čitavim institucijama i tako dalje, i tako dalje. Fali nam odgovorna reč. Da li će uopšte u ovoj civilizaciji, ne kod nas samo, da ona zaživi, ja nisam siguran. Mladi odlaze iz zemlje, ne samo prema nekim studijama zbog nemogućnosti zapošljavanja, već i zbog osjećaja socijalne nesigurnosti. Vi ste primetili nov fenomen, to je odlazak sredovečnih etabliranih stručnjaka. Kako to objašnjavate? Rekao bih da postoji nešto kao egzistencijalna nesigurnost i strah i potreba za izvesnošću koju mi jako, jako dugo nemamo. Ne samo mi. Ceo region je zapravo pustošen. Ponekad se paranoidno pitam šta je ideja s ovim regionom. Znate, vi sada imate stanovnika koliko, recimo, Bugarska. Ali kad ste mali i fragilni, kao što su mi, te vrste komparacije nas ne zadovoljavaju. Ono što ste počeli da pričate o odlascima, verovatno će svet u budućnosti biti svet tih lutajućih nomada, posebno kad su u pitanju visoko obrazovanih. I mi, pa i sama akademija, treba na neki način da napravi koncept kako da od njih ipak izvuče ono što duguje u ovoj sredini, ako ništa drugo, bar kroz sentiment, jer preko toga ne možete ni od koga tražiti. U svakom slučaju, to je verovatno planetarni problem, ali problem posebno ovog regiona, jer ja razgovaram sa studentima, razgovaram sa svojim kolegama, bojim se da i u samim porodicima se gaji ta neka vrsta beznađa. Što se tiče akademije, ajte, pošto sam običao ću biti iskren, mi smo osnovali odbor za naučnu i umetničku dijasporu. Posle početnog oduševljenja koje je trajalo nedelju dana, greh nam na dušu, nismo uradili ništa. Prema tome, postoji neka kultura nečinjenja među nama. Neki odnos koji ja više ne mogu da shvatim. To je bio minorni napor, ni mi ga u akademiji nismo preduzeli kako smo obećali. Šta mislite, zbog čega je to tako? Zapravo ne znam. Neću da vas zavaravam. Verovatno smo postali na neki način suviše zaokupljeni sami sobom. Znate, postoji jedan koncept nečega što bi ja nazvao javni radnik. Može neko da voli ili ne voli neke ljude koji su bili u akademiji, ali u akademiji je bilo uvek javnih radnika. Ljudi su koji su izgovarali mišljenje zbog kojih su posle toga stradali. Neki od njih su bili u zatvoru. Profesor Đurić, na primjer. Da ne govorim što je svaki slučajni prolaznik umeo da pljune po jednom Dobricu Ćosiću na način koji je ponekad izlazio iz okvira. Ja ne mislim da nikog mistifikujemo. O svakom treba razgovarati objektivno. Ali negde smo postali nesposobni za čitanje realnosti. I to je stara srpska mana.
važite za vrhunskog svetskog stručnjaka iz oblasti neurologije. Koliko vam je akademija oduzela vremena za bavljanje svojom profesijom? Može li se reći da je to vreme oduzeto, ali koliko ste mogli da se posvetite svom pozivu? Ja odlazim na kliniku, pregledam bolesnike, radim na projektima i tako dalje. Međutim, oduzela mnogo. Sa druge strane, ja se bavim nečim što je neuronauke. To su tehnološke discipline. U svom veku, verovali ne, ja sam prošao barem 3 ili 4 tehnološke revolucije. I poput đačeta u osnovnoj školi učio abovo. Iz početka. Više nema ni pameti, ni energije za tako nešto. Dolaze iza sebe, to je moj otac govorio da, i tako je završio, da je veliki profesor samo onaj koji u jednom trenutku nepotreban. I za mene na tom odeljenju ostaje 2 redovna profesora, 1 vanredni profesor, 1 docent, ja hvalim, ali mnogo mi je stalo da se hvalim, i nekoliko sjajnih asistenata, ja stvarno, čak i da prestanem da radim, mislim da sam neki svoj krug kredom završio. Vi ste skromni, od 2000. godine ste član Akademije, od 2015. na njenom čelu. Jeste li ispunili sobstvena očekivanja? Ako hoćete iskreno, ne. Ne, ali to je neka vrsta mog porodičnog vaspitanja da ja nisam imao problem sa svojim kritičarima ni sada ni onda, jer sam ja u svom doživljaju sebstva mnogo bliže njima nego onima koji me hvala. Oni koji hvala su mi prijatelji, članovi porodice i oni nisu objektivni. U tom smislu nisam neko ko bi za ovaj period od nekih 6 godina sebi dozvolio da kažem to je period velikih uspeha. Pokušavao sam, ali koliko sam uspeo, nisam siguran. Najlepše vam hvala na gostovanju. Hvala vama. Hvala i vama na pažnji, poštovani gledalci. Gledali ste specijalno izdanje Kulturnog dnevnika. Ostanite uz RTS.